I pozdrav svima ljudi, danas ću otvarati ove sve stvari iz Brawl Passa, iz Ranked Passa i ovo oko trofeja. I otvarat ću ovaj Mega Pig, tako da ajmo krenut. Evo sad ćemo smešat, smešaj. Nismo baš puno pokupili, nam pa zašto, moj tim su bili uvijek užasni. Ok, za sad ništa spec u Star Drop, ništa. Još jedan, ništa. Ništa. Jej, ništa. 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 Super, ništa. Jej. Još dva. O, mitik! Ok, za pokabeć. Nice. Ok, ovo je sve stvari koje smo dobili. Nice. Dobili smo apsolutno ništa kao i obično. No, ajmo sada, imamo nešto free u shopu, ljudi. Tako da, što imamo free? Ovo je tu. Ok. Ovo sam skupljala, tako da možemo otvoriti. Evo, imamo prvo ovih 5 gemova. Ok. Otvorit ćemo mitik, da mi možda ćemo dobiti. Još jedan badge za Rika, ok. To je dobro. Ok, Ranked. I dobit ćemo... Prekinulo mi je snimat, pa smo ovdje dobili Epic i dobili smo badge za Rika. I sad ćemo opet otvoriti ovaj tu. Tako, i 100 blingova, ok, nema veze. To je isto dobro, možemo neki novi skin kupiti. Imamo se ovaj Brawl Pass. 1000 coinsa. Star Drop. Ok, red kao i obično. Još jedan Star Drop. Ok, baga mi. Ok, ovo je normalno, iskreno kad mi baga. Ljudi, opet mi je prekinulo snimat, dobili smo Epic i dobili smo 100 coinsa. Imamo jedan Chaos Drop. Ok, rare. Super rare smo dobili. Ok, nice. I ok, ovih 50 ljubičastih, to je dobro. Novi Star Drop. Ok, ljudi, smo dobili ovih tu 500. 10 Star Drop, brže. Ok, ajmo. 10 smo dobili. Ovih tu 100. Ok, nice. Ovo ćemo samo brzinski otvoriti. Epic, epic, ok. Da mi se ne prekine opet snimka, jer mi se po 5. put prekinula. Ok, ljudi, to bi... Joj, ovo tu isto. Ajde, molim te snimku, molim te. Ok. Random ćemo uzeti još. Tu smo rare, ok. Ok, ljudi, znam da sam se malo žurila, ali snimka mi doslovno puca i hvala što ste gledali ovaj video. Da, i drugi put, mislim, nismo opet niš dobili kao inače što nikad ništa ne dobijemo. Puca mi snimka, tako da moram vas pozdraviti. Vidimo se u idućem videu, čao.